madrugada e é o nosso Giordano. Vlasno ovdje, vidite kad je to osnovano. 1984. godine. I sad ćemo da probamo jednu divnu picu. Baš u ovom restoranu. Došli ponovo na moj kanal Radu života. Evo vam, mi smo rešili da se radujemo danas tako što ćemo malo napuniti naše stomačiće nečem što je jako poznato za Chicago. Dakle, slobodno izgooglajte ili ukucajte u YouTube-u tu čikašku deep dish pizzu ili stuffed pizzu. I mi smo u tom najpoznatiji, da kažem tako, pizzeriji, Giordano's se zove. Postoje od 1984. ako se ne varamo, tako bi bila. Jako poznat brend, evo možete da vidite ovde. To njihovo kao uniform i šta je već, možda je, kao bi rekao, da to nešto manje ili tako nešto. Nema u Americi ništa da pohvali. I to što kažeš. Pa dobu dve, po jedu ne tri, po jedu ne pizze, kako već. E, ovdje su lepo fina teteseka kontaka. Znači, nema ono bato kao u Srbiji, uđeš tamo i jedeš, leziš, sediš, gdje hoćeš. Šalim se, svakako možete se sedati gdje hoćete, ali vas ona ugosti da vam nije i uputi vas dalje, pita vas da li vam treba hranu za bebu i tako to. Evo kako. Možete isto da ponesete za kuću, da spremate tu pizzu, a sad ćete da vidite i kako ona izgleda. I evo ga, ovako izgleda ta pizza. Meni liči kao na one njihove američke pite, nekako tako je ta korica. I eto, punjeno sa dosta sira, ja sam uzela ovu varijantu sir spanać. Tako da eto ljudi, zadovoljstvo i život čine ovako male stvari, mi smo u društvu predivnih ljudi ovde, tako da ono što mogu da vam poručim je da i vi danas nađete za sebe ovako jedan zgoditak i da se radujete životu. Pozdrav!